Što se tiče posljednje dva budžeta, najveća smrada ovdje, po mom mišljenju. Možeš da podijelim budžet da ne vređeš? Pitam te, jel možeš? Ja se znaš kako hoćeš, ti kako hoćeš pričati. Pa evo, ja se trudim da te ne vređem, ali ne mogu, razumeš? Hoću da budem korektan i prema elitarima, nemoj da me nazivaš smradom, razumeš? Ja sam ogledalo, a ti... Ću ti nabiti kučinu u usta, pa ću ti svršiti što kaže Mića u usta. Ne možeš tim puderom da mi nabijaš kučinu. Tako ja sam na neke... Kako sa tim puderom da mi nabijaš kučinu duže? Stvarno ti smrdi iz usta. Ajde nastavi da pričaš. Ne, nastavi da komentarišeš i iznosi svoje mišljenje o meni. Slobodno kofer, ajde vidim kofer u glavu. Ja ti kažem ja smrad nisam. Ajde vidim kofer u glavu. Udalji se od mene, jebem te usta, udalji se od mene. Oblje, pičko mi se da je bitan. Izazvat ću te da me udariš, onda ću te nakarati i uzet ću te zadnjih zaloga iz usta. Ti si meni guzu nudio, ja nisam tela. Usta ti se stare, mrš, jebem ti materu. Skini taj puder za potemljivanje. Jebem ti materu, usta, sačula, šta, ne razumem šta. Šta sam ja smrad, šta je govno jedno. Evo ja sam našminka, šta si ti, jebem te usta. Gledaj na šta ličiš, bednice, bedna bre. Što ti ne kaže, mi ćeš skiniš puder. Bednice, bedna bre, te čarape nosiš tri dana ološu, nakaz neka se uloži svaka čast, bravo. Ajde nastavi, pošli pismo. Svaka čast, de, pisu, svaka ovde, čast uložete u zubu. Ajde svaka nastavi čast da pričaš. Ajde ali ja nisam vešta. Kakav sam ja praje, sam prirodna. Kako jebem. Ne, da, ti ne jebeš, tebe jebem. Ti ne jebeš. Ajde ti nastavi da pričaš. Ti nisi sposoban da staviš. Ti ne umeš da ga staviš. Ti jebem. Samo sam hteo da te ne vređam, ali si baš ološ. I rekao sam ti kod bazena šta ima. I smirila si se, sam ti dokazao da možeš da mi kučiš kurac. I zamolio si me da te ne vređam po kući, da te ne provocira, nego da samo se svađao za stolom. Ne, ja sam ti veliki rekao Boža da nemaš razloga. Za pet dana bi mi skakao na plafon, onda na drvo, onda bi ti držala, drkala pičku, onda bi ti držala polski, onda bi ti držala lopatski da preskočiš ogradu. Usta te jebe, mološ u jedan obuci, što kaže Mića, suknju skini, vrati, a niti šort. Što kaže Mića, što ti ne kažeš to? Što kaže Mića, što ti ne kažeš? Reci mi kakav sam ovako kao tip čovjek, ajde nastavi, ajde malo da se... O tebi imam najlošije mišljenje što može da bude. Dobro. A to je da si teška kraduša. Da bolje kraduša. Jebemo tebe, to je sigurno. Ne. Baš sam hiperaktivan u seksu, nastavi dalje. Vidim, niko te nije hteo ovdje. Pa, svi ste preskočili. Ovdje svi došli da nalaze jebače. Kao tako je, neko kao... da jebemo mame takvima kao što si ti, da napušavamo kurce, da iznosimo svoje mišljenje i da uzmemo Kićanović. A ti ideš kući sa nula dinara i da moliš, e, možda me ubacite. Nastavi ne dalje, imaš... Mene se sad ovdje vidjeli nikad više. Naravno. Za vašu informaciju, ja nisam neko ko je kamper. Ima ovdje volontera. Ne, ima ja nisam volontera. Kamper. Ja ima nisam volontera. Kamper. Ne, ja kamper nisam, ja šatore ne šerim nigde. Sad sam sa vama i družim se i to je to od mene. Tako da vi pokazujete ovdje svoja lica. Ja nemo sam tu da, ja sam meni tu da vam skinem maske koliko je to moguće. Da mi skineš prekondom skurca. Tako da, dragi moj Božo, ti kampu još 10 godina ovdje. Ja, ja ne moram, kampu, neću. Ja kamper nisam. To je sve okej, ti ode kampu, ja ne moram i neću. Kako sam te ugasio, nema šta da mi ugasio, kaži. Nisam ugasio, tek počnem da pričam o tebi. I večeras ću da te napušim kurcem, ali s argumentima, jer sad nema malo, izgubio sam iskreno volju, ali si ološ, vidiš da nemaš argumente, ništa da mi kažeš, vataš opet na neke počinjem gluposti. Evo, ću ti kažem, ti nećeš. Ništa, možda im popušiš kurac. A možda sačekaš da ja tako ne primećujem napolju, brate. Pa ja tebe ne primetio, druže, pored limanske pijace u Novom Sadu, ani pored Futoške. Veruj mi, ne bi te primetio. Hoćeš sačekati moje mišljenje, pa onda skačem. Ako ti treba parfem ili da ti dam stvarno neku pastu, neku kremu, da budeš ovako negovana, lepa, da imaš ovako lepu kosicu, razumeš, fetiš ako imaš neki, da ti pomognem, razumeš nešto, razumeš, malo da te uskladim. Nastavi dalje priče. Imam šta piće za uši, isto stoje mi tamo, okay, ako treba malo da... Nastavi sad dalje. Evo ovako, ovo je dečko koja su sve devojke u kući obile. Sve devojke u kući su možda me nije obila ona koja je tebe, razumeš, pa možda mi baš ona bude onako fina, znaš. Ti probaj. A moj, čuo sam da imaš fetiš da gledaš dok ti drugi kara devojku. Nastavi dalje. Bože, sačuve. A otkud ne znam, znam, brate. Šta god da si rekao sad. A ne znam što god bilo. Ovaj, to je dečko koji, kako se zove... Koji, kako se zove... Čemu to... kakva je to poštapalica? Šta moram je to? Da, moram da pazim kako se izražavam. Aj pričaj malo, brate. Aj pričaj malo, aj malo pričaj. Moram da kako se izražavam. Pa šta da paziš da si izražavam? Pa ti si hvala očima narodu, ološu, jebem te usta. Ja sam ustao u live-u, 15 puta sam ljudski ti se izvinio. Bio čovjek, rekao sam da, krivo mi što sam ti opsao mater. Ti ovdje pišaš bre po ljudima, govno jedno usta te jebem. Mamu, mršu tatu, pizdu, brata, materinu. Ostavi mi ovdje budžet, neću da te gleda, bre, jebem te. Ti meni mamu nisi opsao, mamu, tatu, brata. A ona sa što ti je rekla, ću ti što pička. Ti si
govno jedno i večeras ću da te jebem, ali argumentima, hoću nekovi bar neki ljudi odu da večeraju za večeras, jebem ti ja mater u pičku. Da sam znao da si taka, da si taka bagra od čoveka. Ti si bre, ti si muško kao prvo, znači Bojane, da sam znao Bojane da si takva bagra. Znači, na šta bi ti sve radio ovdje? Znači, jebo bi te da bi išla kuća, verujem. Ja jedva čekam. A evo sad ću početi da igram s tobom reality, ja sam se malo smorio. Mnogo sam se usao, mnogo se bojim vas. Jebem ti pleme i seme ti jebem. Ostavi te 3000 i ovako imam tamo 6000 i imam ovdje 1000, mogu da te kupim Mološu mali, ustati se sere, jebem ti materijal. Što se tiče Bože, da završim samo o njemu onako malo ukratko, pošto ovaj je pobjegao kao mala pičkica, što je nekako i očekivati od njega. To je dečko koji jednostavno hteo je da bude zvezda, to je sve okej, ja poštujem tuđe ambicije, svako nek bude šta želi, meni je to skroz okej, nemam protiv toga ništa, ali je nekako na pogrešan način plasirao svoju ličnost, mislim da se pogubio u tome da se istakne i da je negde na taj neki pogrešan način doveo sebe do ovog stadijuma gdje psuje koliko čijaš. Pobolje da ti je nego da radim podmukle stvari kurijski ko ti bre Ološ. Gdje najstrašnije vređa. Koja god devojka je ušla u elitu bre odmah si je kupila sa jednom cigarom i sa 2 grama čokoladice i išla tamo ja njih. Ja cigare nikad nemam, zaista je. Možda si njoj drkala pičku, to ja ne znamo. Ja nikad ne. Ne znamo šta si radila. Ne znamo šta si radila. I ona kad je ušla zadnja što spava ovdje 5 dana i nju si tamo sladiš se s njom. Pa prvi si je prišao, kažem, siđa i odbila te odmah. Ne, ja sam prišao, neće, devojke, neće. Ja devojci kad priđe. Svati da neće, džabe. Nemoj ti da se šta god uradio, neće. Dobro, neće me ponako jebem, kurve, platim 150 evra. Neće, džabe. Ali imam pare, razumeš da platim. A šta ti radiš? Ja ne plaćam seks. Ja nikad u životu nisam platila seks. Pusti ko koga jebe. Što ja učeš na tuđem groblju? Što ja učeš na tuđem groblju, pitan. Tako je. Imaš, brate, svoja posla gledaj, smrdi ovdje i marš u tri pičke materne. Skini mi se s kurca. Tamo sam te ugasio kod bazena, pola sata smo se raspravljali, bila si znači ubledela, nisi imala šta da mi odgovoriš. Ti si mene zamolio. Ja ti si mene zamolio. Druže, nemoj mene ispucirati. Ti si mene zamolio da te ne diram van stola. Evo jebat ću te svaki dan. Oću, evo čekam. Svaki dan ću te provocirati. Jedva čekam. I utorkom na žurci. Jedva čekam. Ja jedva čekam. I kad budeš išla da kakiš tamo i sve. Jedva čekam. Zajedno većeš olju. Zajedno ti jedna većeš. Imaćeš problem, imaćeš odliv kad dobiješ. Za tvoju informaciju. Moraš mi samo reći kad da znam da tim danima da ti ne guram javiću ti. U pičku i učinu. Javiću ti. Taj tvoj prljavi što se tiče ovog dečka ovde sa ovim puderom. Nije ovo puder, ovo je skupa kozmetika. Ti za ovo bi trebala da primiš jedno, dve plate mjeseč. Ali ti nisi taj kapacitet nekad. Ja nisam materijalist. A nisi taj. A ja ne plaćam, imam sponzore tako da sam malo već izrađenija ličnost od tebe. Okay, tako da ne možemo da se poredimo. Znaš, ti si po meni nebitna ličnost. Panamera nisu baš isti, ali mogu da te odvezu tačke do tačke. Ti po meni nisi poznata ličnost, ti si po meni jedan dupljak koji se uvlači ovdje ljudima. Ne, niko se ne uvlačim. Čime mrzi pola kuće znači da sam sam, razumeš? Nikom se ne... A ti si ta koja liže ovdje pičku i dupe svima i pušiš kurac, pa imaš masu svojih ljudi. Nema potrebe psuješ. Ja ću tebi lepo da iznesem mišljam neko kako. Ti si jedna kako dolikuje tebi. Ružna devojka, glupava, nedorečiva, ideš linijom manjeg otpora, nisi ispunjena u životu, u poslovnom smislu nisi ispunjena, u ljubavnom smislu nisi, evo sad pričam lepo s tobom. Nemaš, evo sad, evo, došla je devojka u elitu, milionski auditorijum, dobila šansu da nešto kaže, da uradi. Ona, gledaj ti ovo, druže, gledaj ti kako se ona obukla. Pa mene bi bilo sramota, bre, da idem kokoške, bre, da bacim tamo. Sti normalna, je, bre. Obuci imamo majicu. Iste, evo sliše, ja dobio, papuče. Vidi, veliki imamo šef posle majice, kaže. Ne znam šta piše ovdje. Ja ovo nosim. Ja ovo nosim. Kako tako nosim? Gledaj ti. Eno, da ti dam ja košulje, košulje ne nosim. Obuci se, budi. Nemoj ti, pusti ti žano, teraj ti svoje. Nemoj ti mene da ubrzavaš. Nemoj ti meni da se mešaš u moj... Učeva, Boga. Idi, presuci se. Ovo je nego 5 minuta, razumite, dečka. Ja svaki dan dominiram. Devojko, odeš lepo, obučeš se, daću ti one Dolce & Gabbana od 103.000 jeftine i malo parfema i onda prođeš, bar da ne smrdiš. Toliko od mene, sad nastavi i to je to. Da, to je osoba i večeras će tek biti. Koja se ovdje ulizuje se drugim ljudima, nema stav, nema karakter, bezlična je, već sam to negde istakla kod njega. Neće devojke budu s njim. Ma jebale te devojke, daj taj budžet, idi deli, ljudi hoće da idu da se parte suku, bre. Ti si pričao, ja sam ti dala. Ja ovdje mi izdrkam da ja srećam, aj nastavi dalje. Ja sam ti dala da pričaš, ti me i ne daš, ja molim za svoje mišljenje, jebi ga. Možeš se držati još malo.
Što se mene tiče, ti si beskarakteran, bezličan si, nemaš ništa pametno da pokažeš, sem što psuješ, misliš da će to da ti zadrži. Daj Bože, te zadrži koliko ti misliš. Nemoj ti da se brineš, ima narod koji glasa, nikada nećeš biti zvezda, da, nikada nećeš biti zvezda, nećeš i tekako, nego si pušač kurca i napolju kao i ovde. Pa od toga imaš vratno neku korist, čuvaš se, čula sam nečije i tako, to meni govori mnogo o tome. Tako da, što se mene tiče... Koliko si jagode na limanu? Koliko bude cena kad je sezona? Jagode, jagode su skupe. A skupe? Pitam za druge. Da, jagode su skupe. Što se tiče tebe, nemam lepo mišljenje o tebi, mislim da si jako pokvaren. Pa pušim. Da, možda i stvari nisi pokvaren toliko nego si u fake nekom ovde reality, u tom nekom modu što se pretvorio u nešto što nisi. Aha. Pa pokušavaš da taj tvoj Kićanović boravak pretvoriš u nešto što meni nema smisla. Tako da, nemam lepo mišljenje o tebi, niti ću ga imati, a vidimo se van ovog stola. Vidimo se gde god doćeš i kad god doćeš. I vodit ću te ako hoćeš jedan lep restoran autokomandi da ga ne imenujem. Ne, patim, da ti platim jedem, jedan bitek, ja čašicu vina, trafici. Da o neki story, malo da te digne, malo da ti dam da budeš bar jedan dan srećna u životu. Ne, ja sam srećna ovako kako je. Ako ti je želja da upoznaš nekog ovako i s njim da te spojim i tako. Što se tiče ove žvalog Frankeštajna? Svakim će te upoznati. Nisi mi dala budžet, viš ko?